prilika za samozapošljavanje za povratnike u Srbiju, Rome i ljude iz drugih teže zapošljivih kategorija je i javni poziv u sklopu programa Reintegracija 2. Predviđa organizaciju biznis treninga i obuka za korisnike iz Pirota i okoline, takođe dodelu opreme, subvencija kroz opremu mašine i alate i na kraju monitoring, odnosno praćenje da ta, zaista taj posao bude uspešan i da negde ostvari se pravi rezultat koji je u startu zacrtan. Zainteresovani mogu da se prijave do 7. jula u Dobrosusedskom klubu u Kozaračkoj ulici, a dodatne informacije mogu da dobiju i na sajtu programa za ovaj, ali i još dva javna poziva koja su otvorena takođe do 7. jula. Drugi javni poziv se odnosi na prekvalifikacije i dokvalifikacije u oblasti proizvodnje, usluga i prodaje i kroz prekvalifikacije i dokvalifikacije će biti izvršene biznis obuke za tražena zanimanja. I treći javni poziv se odnosi na poslodavce gde, će biti, gde je predviđeno da se dodeli 16 subvencija poslodavcima, za zaposle 16 korisnika projekta, a dodeljuje se oprema, mašine i lati u vrednosti od najviše 3750 eura. Ovo je drugi krug aktivnosti programa koji se u okrugu realizuje u Pirotu i Dimitrovgradu. U prvom krugu je dodeljeno 15 plastenika kroz program samozapošljavanja za osobe iz teže zapošljivih kategorija i zaposleno je 12 osoba kod šest poslodavaca. Naša saradnja i sa gradom Pirotom je bez premca, nekako smo apsolutno na istoj strani, vrlo vrlo odgovorno postupaju jedni i drugi u samom projektu i e, udruženje Ternipe je velika naša podrška na terenu. Sam projekat je e, implementiran od strane inicijative za razvoj i saradnju IDC, a nosilac projekta je Nemačka organizacija ASB, finansira se od strane Saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj Savezne republike Nemačke BMZ-a. Vrednost za grad Pirot je nešto više od 400.000 eura. Projekat u Pirotu traje do 2025. godine.